Evo nas u Iloku u Hrvatskoj. Sedimo tu, kako zove pekara neka, Totaj. Sad smo baš klopali, pa idemo dalje da se vozamo s biciklovima, s našim drugarom iz Iloka, Romeom. Reci hello. Da nas, onda drugi nas ne vozaju. Ej, idemo, gde vodiš, gde ćemo sad da se vozamo? Gde je zabavno? Da se spustimo dole do Čarde ili? Pa gde ti misliš? Šta ćemo, na biciklu ili šta? Biciklu ima, da. Pa gde idemo sad? Gde ste bili? Možemo dole, da se drugi nalazi, da vidimo kako je. Ajde, na Čardu da odemo, ajde. Aha, misliš na to da? Pa da. Pa dobro, tamo ima ovaj... Kaj? Kad su unazad imaš, dve, odlično. Znači, možemo otići do staračkog doma. Da. I onda se ovu da vratiti u tijeku. Da, može. Može. Vi spri. Hajde. A idemo da, da doma idemo. Gde ćemo sad tu? Idemo u neki starački dom. Snimaš bilo šta? Pa da, ostaćemo se izmontirati. Već je ovo zanimljivo dom. Ako nas ne pohapse, neće biti ništa. Što? Što se snimaš? Ovdje ne snimamo više, ali tako? Nemoj, daj da ne snimamo više. Šta to znači? Snima, šta je Thank you.
plaći. Koja promjena, kao da smo u drugoj zemlji. Evropska unija. 12. lipanj 2013. Ove stvari ne treba, nema više mjesta da bude. Daj, ne može. Može. To je staračka. Ovo dugo nije bilo, ovaj parking. Da. To dugo nije bilo. Ma koliko već ima bilo kulica, samo da asfaltiraju. Kako? Onda nemoj se onda ugasi kad se spustiš. Ostavi to, sad se ne. Može, ostavi tu smo, naravno. Ti ćemo slikati. Kad ćete slikati? Kad budem išao dole. Gde dole? Pa niz ovaj. Aha, kako juriš, što hoćeš? Da bi... Hoćeš dole prije da siđem pa da se čekamo dole da snimim. Hoćeš tako? Jeli? Ne, moraš, možeš ići za mnom. Pa zato mogu se ubijem.
Zaboravimo, mire. Još brzo, ne valje mi kočice. Da, da. Sad tu nema display. Nemam što zoomirati ništa s tom. Sad ćemo sve toga vidjeti. Čemo ovo na Dunav može, jel? Da, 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 idemo skroz ovdje.
kafu, nisam snimio kad Kenji. Zajedno snimio. Ja i moj drugi bir. U Hrvatski. Yeah. Yeah, Evropska unija. Ajmo dalje. 12. lipanj. Thank you.